Ciljna grupa na projektu su učenici 3. i 4. razreda srednjih škola kao najmlađi vozači i učesnici u saobraćaju koji tek stiču znanje i veštine u vožnji. Cilj ovog današnjeg predavanja, ove praktičnih vežbi je da oni shvate šta su najčešći uzroci saobraćajnih nesreća sa teškim posledicama, a to su svakako vožnje u alkoholisanom stanju, neprilagođena brzina i nevezivanje sigurnosnog pojasa. Nakon teorijskog dela uzrocima saobraćajnih nesreća, simulacijom i vežbama, polaznici su mogli da osete posledice neodgovornog ponašanja za volanom. Postoje više vrsta pijanih naočara, zavisnosti od promila 0,7, 1, 1,5, čak imamo naočare od 2 promila. Takođe, pričali smo o sudarima, zašto je bitno da se veže pojas. Tamo smo pričali o nekim velikim brzinama, 40, 50, 80 km na čas. Ovde imamo simulator čelnog sudara koji prezentuje brzinu do 10 km na čas. Nije velika brzina, ali svaki učenik ima neprijatno iskustvo. I sami su priznali i uverili se koliko je odgovornosti potrebno. Sve je mutno, alkohol, ono, kad popiješ, ne znaš gde se nalaziš bukvalno. A na simulatoru kakav je osjećaj? Pa ne bih volao da se nalazim u autu kad vozim, tako da se desi neka nesreća. Oni čunjevi kao da su malo izvrnuti i baš ono čudno jako i treba ih zaobići, ali nije baš tako lako. Ove naočare koje sam ja imao su baš onako dosta jake bile i lapticu sam promašio kad sam trebao da je uzmem, ispala mi je, tako da ono... Nije prijatno? Nije prijatno, ni malo. Nakon teorijskog i praktičnog dela sledi kviz znanja na temu bezbednost u saobraćaju.